Dobar dan i dobrodošli na YouTube kanal Zoki Tarot. Svi vi koji imate sunce, mesec, poznaka Venera u biku, ovo će biti jedno koncizno, detaljno, lako tarot tumačenje. Pripremite se za otkrivanje tajni, saznate šta vas čeka u bliskoj budućnosti, iskoristite moć planeta, zvezda, da preuzmete kontrolu nad vašim životom. Dakle, svaka ova smernica i ovo što dolazi od mene kao informacija je tu za vašu dobrobit. Dakle, ono što je dobro u ovom tarot očitavanju uzmite, ono što nije dobro ostavite sa strane. Još jednom, ovo su generalna otvaranja. Sa nekima mogu rezonovati, sa nekima ne, ali, Bože moj, idemo dalje. Dakle, još jednom, sunce, mesec, poznaka Venera u biku, krećemo sa bikom za period od 20. do 39. Prve dve karte su jako bitne, da vidimo šta se to dešava kod bika. Kao što vidite, muškarci su ovde, promešali smo karte, otvaramo karte. Biće da bikovi ovde su u nekoj nedoumici, da li igraju neku dvostruku igru, da li imaju neki cilj. Vidi se ovde zabrinutost je prisutna. Kada kažem dvostruku igru, da li imaju bikovi sada više opcija ili treba da odluče, da preseču nešto, da urade nešto, ako me razumete, po pitanju budućnosti, neki planovi, što god da je tu. Bikovi su trenutno u fazi razmišljanja, premišljanja, previranja, ali isto tako kod bikova se oslikava i šta? Velika zabrinutost, zamišljenost. Kod određenih ljudi može biti prisutna i depresija, može biti prisutan i stres, kako god. Dakle, ovo je neki period, ova dekada, početak ove dekade, bit će malo više intenzivniji, malo više napetosti u vazduhu, kako god to da kažemo. Idemo da vidimo šta se otvara, međutim, razrešenje je tu. Imamo clover leaf ili ti kratki osjećaj sreće i zadovoljstva koju prati razgovor sa nekim. Kao što vidite, sastanak, razgovor može biti da će bik imati jako konstruktivan razgovor, dobar razgovor, da taj razgovor može inicirati nešto vezano za budućnost u vezi nekih dogovora, pregovora, kako god. I sam razgovor može pomoći biku da izađe iz ovog stanja depresije, nedoumice i po pitanju odabira. Ovaj razgovor može biti jako konstruktivan. Međutim, bik to bi bilo negde od 27. ovog meseca, opet ulazi u neke probleme, opet ulazi u osjećaj sumnje gde želi da možda ostavi posao, da prekine posao, da preseče sve, jer se opet javlja ta neka faza zbunjenosti, možda razočarenja i jednostavno zbog čega je sve to karta sveta stoji isto tu. Pitao sam još jedno pitanje ovako, da li ove promene su vezane za trenutni period, to sam postavio pitanje u sebi, ili ove promene koje se dešavaju kod bika su ovako vezane za nešto, za neku odluku ili za nešto što treba se reflektovati u budućnosti. Biće da ove sve promene koje se sada dešavaju kod bika mogu biti i sudbinske, dakle ono što je već zapisano u zvezdama, što ne može biti promenjeno, bez obzira koliko se bik boji promena i bez obzira koliko bik neke stvari ne vidi, neke stvari ne može da razume. Ja mislim da prvenstveno i ne treba da se trudi da razume, nego treba dopustiti da vreme pokaže svoje. Dakle, bikovi, prepustite se univerzumu i prepustite se
Da, vidite, to je nešto sudbinski, karta označava sudbinsku neku težinu i prekretnicu koju bikovi sada nose. I to je sve vezano za karmu ili ti neka vrsta lekcije koja se verovatno ponavlja u vašem životu iznova. Dakle, može biti vezano i za ljubav, može biti vezano za poslove, može biti vezano i za komunikaciju sa vama dragim ljudima. I veoma je diskutabilno kome ćete verovati, kome nećete verovati, da li ćete nekome verovati, da li nećete, jer suviše toga se dešava oko vas, što na neki način indirektno utiče na vašu moć rasuđivanja. Niste u stanju da donesete pravu odluku, šta, gde, kako, s kim, i verovatno bi trebali da dopustite, jer je karta sveta tu, da dopustite da univerzum ovog puta preuzme inicijativu, da se ne mešate u sam tok tih stvari. Drugim rečima, da ne pokušavate da sada nešto vi menjate. Jer možete ući u poremećaj moći, možete ući u lup ili u začarani krug gde vaš ego govori ili vaš ego upravlja vama, što ne bi bilo dobro u ovom slučaju, jer, kao što sam rekao, blagi period depresije, blagi period tuge, blagi period neprihvatanja, trebalo bi da se dopusti da univerzum preuzme kontrolu i da vas leči, isceljuje. Dok vi posmatrate ono što se dešava, ne preduzimate akciju, ostajete smireni i čekate da se stvari bukvalno same od sebe reše, što može biti slučaj, jer ovo sve što se dešava sada je uslovljeno karmom. Dakle, nekim karmičkim dešavanjem. Eto, to bi bilo to, dragi bikovi. Zapratite vezano za narednu predikciju koja sledi tamo početkom oktobra. Radit ćemo isto otvaranje po grupama, uporedna otvaranja. Isto također možemo raditi i planiram da se rade neke energetske sesije ili energetske isciljivanja, pričanje o čakrama, o energijama, o radiesteziji, o rekonekciji, o regresoterapiji, hipnozi. Znači, pokrećemo čitav taj niz tih tema na ovom YouTube kanalu u periodu koji sledi. Dakle, bit će puno zanimljivosti. Još jednom veliki pozdrav i vidimo se uskoro.